U knjizi Bitka ljubavi predivno je objašnjeno sve pomoću mape, koja je meni zbilja na radost, objašnjeno kako smo upropastili ovu našu decu koja sad već imaju decu i kako ta deca da se izvuku, kako da uđu u ljubav. Iz te knjige bih mogla samo još jedan detalj da bi je lakše čitali, da vam pojasnim kako je došlo do rata između muškarca i žene. Nikada se ovaj veliki rat nije vodio između muškarca i žene kao od kada je došlo ovo Plišano vaspitanje. Ajde, opet sve možete da vidite na mapi. Zeleni i crveni krug, to vam je muška energija. Ljutnja i radost, to je pretežno muška energija. Znači, tada ste vi u akciji i tada vi imate priliv testosterona, da tako kažem. Znači, to je tipična muška energija. Tuga, briga, tuga i strah. To su vam tipične ženske emocije. Ali mi u sebi, unutar sebe, mi imamo i muške i ženske. Što se krilo vekovima. Danas, pošto imate jako dobre laboratorije, ako biste otišli i izvadili krv, vi biste mogli da ustanovite da imate i hormon muški i hormon ženski. To je poznata priča. To se krilo vekovima. Zato što je trebalo da se, ne zato što je neko bio tamo pametniji ili zlobniji ili bila neka, ne znam, zavera protiv čoveka, nego zato što je to bilo prosto moralo tako da se desi. Nešto smo čekali. Šta to znači? Znači da je napravljena kao unutar tebe, napravljena je podela, ako si rođena kao žena, ti si mogla samo da se krećeš u domenu ženskih energija, brige, tuge, straha. Ako si rođen kao dečak, samo si mogla da se krećeš u ove dve, ljutnja i radost. Zašto je to tako bilo? Zato što je prirodno postojala podela rada na muški i na ženski. Pa nije mogla žena u 13. veku da ide da kopa rudu. Nije mogla. Danas može. Danas žene voze strašne mašine, obrađuju sve tehnologije, sve tehnika. Super. Danas nema podele na muški i ženski posao. Danas žena može na nekom dobrom kompjuteru da zaraduje 4000 evra mesečno, a muž da kaže, pa ja ću da se gajim decu za to vreme sa radošću. Divno je, jer deca imaju mušku energiju 12 godina, a muškarci imaju mušku energiju i zato ja mislim da su muškarci mnogo potrebniji u bebećem periodu, jer se dobro igraju sa decom. Dakle, muškarac sve može. Što muškarac ne zna da prebije bebu? To ne znači da je manje vreda. Dakle, to je došlo tako vreme, jer tehnologijom možemo sada da zanemarimo muške i ženske poslove kao podelu. U ono vreme nije moglo. I onda je došlo do toga rasepa unutar nas. I to je ona čuvena priča da su postojala neka bića koja su bila, to je stara priča o androginim bićima, koja su imala u sebi i oba pola, muško i žensko, i da su bili toliko moćni da su oni bili jači od bogova u vreme kad je bila mnogobožačka religija. I onda su se bogovi odlučili da preseku tog androgina na pola i pustili su te dve polovine da se kreću same i kao onda su proizveli neku priču, vrlo naivnu, u koju sam i ja verovala sa 17 godina, da mi sad tražimo svoje polovine. Pa kao ja se zaljubim u mog muža, u mog momka i to je sad moja muška polovina koju sam ja kao našla. To je zbilja naivna priča, ali morala je da se protura da bi se nekako čovjek zavarao. I kako su oni uspevali? Da se žena nikad nije bunila. Bilo je tu i tamo žena koje su osjećale da imaju jako mušku energiju i one kažu, pa mi hoćemo da radimo što i muškarci. Jedan period inkvizicije je bio strašan, te 5 miliona žena spaljeno na lomači kao veštice koje su pokazale da mogu da pređu i mušku energiju, da se ucelove. One su stradale, ali većina žena je pokorno gajila decu i dolazi sad
50. godine prošlog veka, javljaju se neke feminiskinje, ma tumaraju po svetu, tu, o Simone de Beauvoir iz Pariza je to krenulo, apelcovalo se u Americi, i sad odjednom žene mogu sve što i muškarci, pa naravno da možeš kada smo stvorili tu tehnologiju, kad možemo sve isto da radimo. I Amerika nameće celom svetu da sada žena, oni ne kažu da treba sada da se ucelovimo. Neće da nam otkriju da imamo mušku i žensku stranu, da mi treba da idemo zeleni, crveni, žut, znači da se krećemo kroz pet energija. Ne, oni sada menjaju samo vaspitni sistem. I nekada su muškarca držali samo u toj njegovoj muškoj strani, zahvaljujući tome što je on imao model pozitivnog uslovljavanja. Išao je u ratove, dobijao je plen, bio je glavni u društvu, bio je glavni na vrhu piramide porodične. Znači, moralo je da se miti na neki način. Ti modeli su poznati. A žena je bila kažnjavana. I sad pogledajte šta se dešava u novim uslovima. I njih dvoje su relativno dobro funkcionisali. A pazite sada. Sada, mesto da vas puste, da vas oslobode pet modela i da vi sada funkcionišete, akcija, imam želju da nešto završim, imam znanje, imam volju i na kraju imam neko iskustvo. Dakle, to je ucelovljenje. Kao što apostol Pavle kaže, a kada bude celo, onda ćemo biti kao što smo, na izvoru ljubavi i dobrote. E, oni to nama ne kažu tako, nego nas sada pritisnu sa pet kamenova i onda kažu, ajte žene, krenite, vi možete isto što i muškarci. I sada, žene, prosto u neverici, prosto dobile onu neku čudnu snagu, podržane od društva, isto kao i deca. Oni sada ulaze u mušku energiju i kako se tu drže? Pa tako što su uslovljene pozitivno, tako što su prezaštićene. A šta se dešava sa muškarcem? Muškarac se potpuno potiskuje i mic po mic on se stavlja u žensku energiju. To još se ne vidi u ovim generacijama. Znate gde će to eskalirati? Opet pričamo o ovih 2010. Znači, kada je prva generacija žena onako uletela u mušku energiju iz polja i iznutra, muškarac je bio preplašen. Cela knjiga je posvećena ratu između muškarca i žene, a ja vam objašnjavam kako dolazi do rata. Zašto je taj rat? Sad smo potpuno zamenili uloge i ušli smo u neprirodna stanja. Pa nije prirodno da kod mene žene bude samo muška energija. A da sada muškarce teramo u žensku energiju i da budu feminizirani. Što će imati ove klince male, 5-6 godina, to će biti kostrina persa. Znači, potpuno će biti feminizirani. Zašto? Zato što mi nismo dobili objašnjenje. Šta to treba sad muškarac u novoj podeli uloga, novog podeli rada? To su podela uloga. Šta taj muškarac treba da radi? Samo je rečeno, ti si nasilnik. Pazite, svako jutro, ako vam neko iz svih medija viče, muškarac je nasilnik, imate žena, dete, muškarac, da je to jedini nasilnik na planeti. Samo zato što ako vi nekome pričate svako jutro da je nasilnik, on nasilnik i postaje. Ali zašto je nasilnik? On negde brani svoj integritet. On se pita, šta je sada? Mene ubacuju u žensku energiju. Ja negde gubim testosteron. Šta se to dešava? I onda se događa da kad vi pređete u prva generacija muškarca, gde je žena podržana društvom, uletela. Zato imate sada, mora nas biti toliko u politici, toliko među pilotima. Ma čekaj bre, nemoj ti društveno to da određuješ. Pa nek se to dogovore muškarac i žena. To je bačena koska. Znači, kao, pa ja sam ovde otvoreno u knjizi napisao, pa nemojte vi nama određivati kako ćemo mi živjeti u porodici. Pustite vi muškarcu i ženi da se oni dogovore da li će ona biti pilot ili će čuvati decu ili će on čuvati decu, a ona će raditi na kompjuteru. Ne! Rodna ravnopravnost ima da bude. I sada se potiskuje muški rod, anatemisan je, on polako za njega važi kazna, zato što je promenjen model vaspitanja, a za nju važi pozitivno uslovljavanje. I sad smo dobili potpuno neprirodno stanje, samo promenu vaspitnih modela
i dobili smo da je žena sada u neprirodno muškom stanju, a da u muškom mozgu, da tako kažem, a muškarac otišao u žensko. To se ne vidi među vama, ali ćete uskoro videti. I onda, kada već vi, a prvo se svi razvodimo, i onda ti mali muškarci, to su vaši unuci, onda oni žive u ženskom svetu. Tu su drugarice, jedna drugarica ga čuva danas, sutra druga. To su ženska društva, tu su babe, tu su strine, nigde bre muškaraca. Muškarci su nam ili u kafićima, ili nemam pojma gde su. I šta se događa? Malo po malo, ti mali muškarci, oni u strahu, a znate li da oni imaju najjači testosteron, nalet, prvi nalet testosterona kod dečaka, ide negde između druge i treće godine. Upravo u tom periodu, to sam videla u Sloveniji, kad oni smiruju dečake, zamislite kad mala devojčica nemaš i šta videti ni pola metra od zemlje, ona ide da se žali vaspitačici da nju Martin seksualno uznemirava. Da je on joj digao suknjicu. A dečaci mora da se penju na drveće, mora da štipnu, mora da pipnu. Pa to je prirodni razvoj muškog čeda. Ne, treba njega smiriti. A kad ga smiriš, on gubi testosteron. I hteo ili ne, on odlazi u žensku energiju. I onda postane to što ne želimo. I događa se onda ono što niko ne želi. Kada njemu padne testosteron, a devojčice nisu ugrožene za početak, zato što su i onako deca 12 godina u toj muškoj energiji, to je prirodan razvoj, e sad njih uteramo u žensku energiju. Sad zamislite, ja ovako to slikovito, zamislite sad je ovo neka tamna soba, to nije moja soba, a ja sam dečkić, ja bih teo da jurim, da žurim, da se penjem na drveće, da vozim biciklo, da šutiram loptu, da se tučem i tako dalje. To je prirodan razvoj muškarca. I sad dete zatvoreno u toj sobi. Potpuno mu priroda se menja. Naravno da će se zaključati. A onda kažemo, a što ima toliko autizma? Pa onda izmišljamo, to je od hrane, to je od vazduha. Nema i toga. Ali kako je moguće da tog autizma nije bilo do pre 30 godina dok nije došlo ovo vaspitanje? Amerika je izučavala na milionima slučajeva da su od 90. do 2000. imali 600% naleta autizma. Znate sa kojim podacima? Od 100% autistične dece, 98% pripada dečacima visoke inteligencije i velikog talenta. Znači, kad je on došao u mračnu sobu koja nije njegova, a ne funkcioniše mu više, što kaže muška strana, on je prirodno se zaključa i da prestane zatvori komunikaciju sa spoljnim svetom. A onda mi jadnje, a što meni baš? A što? Pa šta da radimo? Ja sad u Kragujevcu bila, gde sam bila i sa, razgovarala i sa sveštenicima. Jako je puno te dece. I niko da se doseti. Izvucite tu decu, pustite dečake da se vrate svojoj energiji. Dajte im, podelite one uloge koje im pripadaju od detinjstva pa nadalje. Prva grupa, najinteligentniji dečaka, se zaključa. Ne kažem da nema autizma i od drugih nekih problema, ali ja govorim sa svog aspekta. Sad ono što pretekne jedan broj, veliki broj dečaka, oni rastu, razvijaju se, mirni su, tihi su, nagojili su se. Vidite, američke dečake, svi su ko žene. Znači, neprirodno su buckasti, ti mali dečaci. I onda, oni, negde kad dođe taj nalet testosterona u 12. 13. godini, a svi to muškarci znaju što to znači, oni tada, naravno da se budi u njima i potreba seksualna i sve, ali sad oni počinju da se plaše tih žena, tih devojčica. U međuvremenu devojčice su postale agresivne, drčne. One sad žare i pale po školama. One tuku dečake, pa nemate pojma. I one zove, vi gledate, da ste vi uopšte u toku, šta se dešava. Znači, one, devojčice postaju agresivne. Devojčice mlate dečake. Devojčice su... I
Sad normalno je da ti umireni dečaci se plaše takvih žena. Ja sam u Bukvaru u Bitki ljubavi opisala žene, ono što rade danas, te mlade devojke, pa to je, to ne može da bude ma nikome dobro, ni čoveku, ni Bogu. Puše, piju, ulaze prerano u seksualne odnose, maltretiraju muškarce, sve što vidite. Vi znate šta, za mene je onda sasvim normalno da će te generacije, a da će Bog da neće, ja stalno govorim, bolje da ne afirmišem to, znači da će ti od 2010. pa nadalje, kad dođe taj drugi deo njihovog života, kad požele da budu muškarci, a plašeći se od onih muškarača, da će normalno tražiti utehu u zagrljaju muškarca. Prema tome, ne pada gej sa neba. Uzmite vi da je tog poremećaja 0,03%. A pogledajte cifre na nivou sveta koliko je toga. Pa znači nešto ne valja. I sad odjednom to ništa nije slučaj, to je sada normalno. Pa ajmo da uradimo ovo što Milica kaže. Pa da vidite da nećemo imati taj problem. Dakle, ovo je jedna velika priča. Volela bih da...